Šta se ozbiljio sad? Ja sam ozbiljan uvijek. Ti si uvijek ozbiljan. Gdje je Darko? Oće unutra po prikolicu. Aj ti objasni svekolikom gledateljstvu šta se radi danas. Danas peremo kamione od naše firme, prikolice, pačimo ih prekačenje. Odlično. Ovo ide na popravak. Ovo ide na popravak. Od Webera. Luftfederung. Šta ja radim? Idemo naći kamion za tebe. Luftfederung, jo. Jastuk je pukao. Ili puko ili pušta, nešto se. Mislim da je ovaj charter ve još jedan do ovdje. Moramo njih prvo oprat. Jer njih se, taj ćeš uzeti. Sad. Zo. Idemo, pa da, možemo ići svi tri prat, pa ćemo onda ići popravljati. Tako da se tamo malo podružimo odmah. Čekamo Darka i pićemo tamo. Ništa, ti samo za, ti samo zapali motor. Zapalit ću mene. Čekaj, ćemo njega sačekati. Da. Jel pišemo karte? Pišeš. Sve piš, rekao sam ti, baš su prljavi kamioni. Ovo je baš. Moramo polako se nas dvojiti da ne zašpricaju se opet. Ovo će biti premijed. Gle, ovo ručka otvorena. 17. Ovo je čist, a? Danas je 17. Da. Tablica ti je 5008. UNRH, ili RH? 008 znači stara je, RARH. Znaš kako, daj da ti pokažem gdje ješ, piši kamion tu dole, daj vamo. Evo mene u kamion, danas ćemo malo akcije, malo da se ja provozam. Malo da sjetim kako je to. Ovoga. Uglavnom smo svi završili sa poslom. Danas nemam šta u birovu raditi. Pa ću danas ovoga, danas ćemo prat kamione malo. Vid, nisam zaboravio voziti, a? Odlično. Uglavnom tako, ja sam se fino smjestio u biro. Fino mi je tamo, sve sam si posložio. Sad fino pao za godišnji, onda idemo u nove radne pobjede. Krećemo 8.1. možda 7. najvjerojatnije će i trebati 7. doći. Opet ćemo vraćati kamione neke tu na parking. Da se pripremi sve za 8. uglavnom 11. onda sve kreće opet. Jedno ako ne bi bilo neko još ovo zbog pandemije neko zatvarni, ali opet kolektivno, onda da se još ne počne slučajno. Ali što se tiče ovog svega ostaloga, plan je sve da se krene dio 4., 7., 8. i 11. kako ko. A, kažete momci. Da li smo mi ovome zatvorili put? Kome ovome? Ovome ovdje. To je njegov put. Pa može ono vuda proći iza i ode ovuda i tamo van. On je bio spreman. More s biciklom jedino. More ono vuda iza. On je bio spreman na to. Da. Neka gleda kud ide, zašto ide, šta radi. Na firmu usku, da nek, tamo ita neki. Nisam ponesao stabilizator. U autu mi je. Malo mi se kamera bude ljuljava. Ajmo iza ovoga. E, sad idemo u Brumi Grill Gustav Burek. Rano je za Burek. Stvari za kavu, bolje je Burek. Pa sad kavu prvo, onda ćemo poćemo, pa nećemo, hoćemo sad, onda koliko ćemo? Tu samo sa IMT-om doći, da li bude? Da. I dijelove tu pa. To. Jel poće, jel radi? Kad otvara? Kaže da mu se klinga tam. Joj, kad se vidi dan, kad će ga. Pa ne znam od koliko je. Pa da mu se zvoniš. Mislim da je još mrak. Dobar. Bitte Abstand halten. Dobar dan, gazda. Evo operači stigli. Pirači. Šta se nudi danas u, u ovome, u meniju? Šta god. Koji svaki dan?
E, prvo pitanje imam, za, pošto bi trebao ponesti jedne ćevape isto. Jel su goveđi ili? Juneći. Juneći, znači čini nema svinjetina unutra. Ok. Onda ću ponest kad budem išao onom jednom. Junetina i mali, jako mali, prvo mali postatak. Čega? Janjetina. Ali nema svinjetine, nema. Ne. To je bitno. Čega se ne radi se. Da, pa dobro, to je, da. Samo da znam, znači, da pitam. Znači, burek, imamo ćevape. Šta ćemo sad kavu popiti ovu na bon, a? Ajde. Double cheese, to je novo isto u ponudi. Kako pijem? Znači, kavica? Kava, mlijeko, šećera, svega. Svega. Isto tako, daj iščupaj, molim te, gle ovu samo. Koju, ovu ili ovu? Pa moj, ova će doći k tebi, bez brige budi, ta danas jedna ostaje kod tebe. Jedna mit mil, kone cuker. Ova ostaje kod tebe danas, to je već. Tu sam zato i ponio. Evo dečki, milk, cuka. E, a ovo, kažem, ne znam, vidit ćemo, kad ćemo jest kasnije, ja, malo. Ja. Imamo puno. Dok se morate prije veće, 20 minuta se peče. A zašto? Za ćevape, jel? Pa, ne, gle, mi ćemo biti ovdje do komada dana danas, tako da. I sad je gužva, sad je gužva. Prvo ćemo kavicu popit pa ćemo sada dogovoriti poslije. Može, nema. Uglavnom, dvoje ću ćevape ponest. I mi ćemo jesti isto poslije onda. Super. Tako da. Može i kartica, može. Kartica trenutno ne, od nove godine ćemo krenuti. Dobro, ima Damir keš. Imam ja keš. Dobro, mi nije. Ćemo njemu dati kartu. Ja ću tebi dati 50 eura, ti nema napred za 50 eura koliko god možeš. Može. Ništa, kuhaj ti kavu. Evo, jedna kavica. A, to je, tu odmah vidi. Ajde. Jao. Treba je doći jedan, treba sam ja s autom doći da dovezemo još dva kamiona, dok koji jedan da samo vozi, Boromic. Ovo je mit neme, da. Ajne fara hija, ajne mit face kommt und ajne mit auto, die fährt zurück, weißt du? Wenn ich eine fertig raus, Parkplatz, andere rein, und dann habe ich noch für uns heute da. Komplett vaš Anlage. To je to. I, inače ide. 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 Svaki dan sve bolje, onaj tvoj video što se naprave baš. Ja. Trebalo bi možda, jako puno ljudi je zainteresirano, šalju me u privatni inboxu ovo da napravimo baš lijepo. Kako se ja to otvorio korak po korak. Da, to ćemo isto snimiti, da. Jako puno ljudi ima ono. Ima interesa, da. Da pišem sve. Ne, budemo video napravili. Napravit ćemo video pa ćemo ga to objaviti onda. A ovo ćemo napraviti jedan onaj istok, ono kratki ono, muzikica, ovo malo da, ovo, da. Malo ove. Super, da. Dolazio i Matej pa će vape. Je, bio je, da. Dva puta već. A, dva ili tri, mi za čak tri puta bio. Da. Dopali su mu se, kaže, da su fin, da je okej. Okay. Znači, ćevape imamo majstra koji prava ćevape, mi pečemo ćevape. On ih pravi. Znači, meso kupujemo svaki dan friško. Nema da je iz zamrzivača, svaki dan odemo meso, napravimo smjesa prenoći. Pravimo i ćevape i pljeskavice. Dobro. A ove godine bit će toga još puno više. Dobro, polako ću. Bit ćemo i sa ražnićima i sa stejkovima nekim. Onda kad dok se malo gore, organiziraš, da, ne možeš sad jednom. Onda će početi i plati da idu. Svaj person, dragi svoj. Jeste čuli, momci? Plati. Ej, moram iz Tuhan si je gut esen, vajzu, ćevapčići. Samo apštan bite. Apštan. Evo, ima, ti svoj dio obavio, ovo drugo smo mi krivi, pa mi smo jednak svaki dan na poslu zajedno. Samo što ne spavamo. Ne spavamo zajedno. Moram napisati apstak, kao telefon će vapi. Da. Vapam kao te. Bi si prijavio ovu čvrku ovdje? Ovo nije moj kamion, nego od kolege Kovačića. Sjedi jedan. Čekaj, upali. Sad je prišao. Nije otišao sam. Dobro je, pa ne znam reći na njemačkom. Prijavio bi njemu. A ima iste kapse, pogledaj. Kako iste, samo je boja slična. Boromić je pobjedio, on ima najbolju kapu. Snimi one dve glave dole. Lepotani naši. Ich bin. Znaš ti video i haj se kreša i vona im Bjelovar? Ne znam. Ne znaš što je video? Ne. To ti moram naći. Video se zove Takiskija. Takiskija.
Jel opet snimaš? On će cijeli dan snima, da? Pa i treba. Neću cijeli dan, samo malo. Sam se fino izmio, Damir. Dobar si, to šiške ma. Izmio sam se, evo ovoga, Damir. Šta hoće? Hoće napada. Hoće li kart? Hoće kart, sve kart. Sključaj sam. Hoće kurac. Evo je. Opet ti. Da. Moj je unutra. Sve su naši. Ja vičem, hoće kurac. Ima lik u ovoj Njemačkoj od njega? Ja mu jutro zgovorim Guten Morgen i dobro jutro. Ništa, jebo svoju mater. Morgen nešto preko zuba nazve. Ga polira. Ideja će vape, plaku. To ništa ne opere kako treba, to više razmrlja. Odaja će vape, hoćete vi još po jednu rundu će vape. Kasnije u sljedećoj tu. Može piva. Ne, ni slučajno kako. Ideja će vape, plaj da ti samo podigni kad izađeš tamo. Tamo zastaneš i pokupiš, pozvoniš. Pa što bi ja pokupio? Pa da nosiš. Pa kad staneš kraj tunela, odeš prvo i u biro odneseš. Znam, ne ideš ti isto u tunel, ne ideš. Pa ja idem sad prvo kod Webera. Kod Webera, ko znam tako. Možda zamijenimo kamione. Okej, ali zgod. Damir, genau. Reci ti za moju prikolicu da ću ja doći. Pa nek oni vide da li da otkačim tamo, da ostanem. Da, budem, pa bit ću ja tam kad ti dođeš. Najbolje da otkačiš, da se družimo. Ajde, čao. Hajde, zađi ako smiješ, šta si se navukao ovdje, kud se guraš, zadnji si bio, hajde, zađi ako smiješ. Sad ćeš ti tablice zapisat. Hajde probaj, snime, nema problem. Evo imam, sad ću te snimit. Praviš se pametno, sad ako ti uđem gore u kabinu, ajde siđi ako smiješ. Ajde, otvori kabinu, ajde. Ovo je sad druga runda. Imam još dva ispred, još sat vremena. Svaki po pol sata. Ovdje je Dalibor, a ovo iza je Darko. Iza mene. Ono je Pero. Ma nije Pero, šalim se. Nemam pojma ko je ono. Hop. Nisam uzao stabilizaciju pa mi malo trese. Oprali smo stvari Darko jutro od već od 7 opro jedan. Pa smo onda kad smo išli zajedno opro je drugi. I ajde Dalibor po jedan. Znači imamo tamo 3, 4. 5, 6, 7. 7 pranja obavljenih. Još ako dođemo, ćemo imat kad riješimo ovo 1, 2, 3, puta 2, 6 i plus Darko 1, 7. Još ako dovezemo po 1 svaki, to će biti 10. Još jedan kolega opro 2, 12, nešto već pralo ovih dana. Pa možemo i sutra doći ako nam se da, ili u ponedeljak, da dovršimo posao. Koliko se stigne, stigne. A užasno prljavo, katastrofa, to je baš tako, smoljavo nekako i baš se zamazalo sve. Jer inače nemamo baš vremena, evo tu možemo doći kad doćemo, samo se prijavimo i operemo kamion. Raštat nazad, termin ovaj, termin ovaj, nemaš, dođeš ovdje gužva, obično kad se nešto ovako između, onda se pera. Kad završi čovjek s jednom smjenom, dođe drugi, to je to, nemaš vremena kad prati. Tako da se pere ovako kad je neka prigoda. Pa ćemo napraviti koju slikicu dobro tamo i to je to. Uglavnom mazali smo po porciju ćevapa, kod Gustafa. Gustav Burek, Brumi Grill tu, kod Praone. Znači, počeo je sa ćevapima. Što da kaže Darko? Rekao, dobri su, okej su mu ćevapi, kaže Darko, korektni. Okej, super su, fini su i fino smo se najeli. Sad bi mogli, ako ćemo čekat ovdje, još sad 2-3 možemo, kad smo jeli, pa već to davno bilo, mogli mi opet ruknut po porciju.
Tako. A sad će mi doći žena i Luka ovdje isto, njima sam naručio, moraju sam podići. Pa tamo iza u redu čekam. Nigdje se ne skrivam, šta bi se skrivao. Snimam vas. Nemo vas. Za YouTube vas snimam. Nemo. Šta ovdje? Aj daj pare sam. Daj pare. Daj pare. Što bi ja visto, to je vaša hrana. Uplatite se sami. Mi Dare, ta šta se razvali. Da Dare malo nadigni ja ovaj gore, to da se vidi, malo kvrgu napravi malo. Šta da mi se vidi? Pa napravi onak kvrgu da bolje izgleda. Nema Dare, ja ne nosim kvrgu na posao, ja to kući ostavim, samo po trolu. Moram ruke odmoriti. Ja sam samo otkrčio, ali mislim da je u planu i da zakrčim sad kad uđem tamo. Nije ti još, on neće da ti kaže tamo dok ne dođeš da trebaš u Weber doći po onu prikolicu što sam ja ostavio. Tako da? Hoće da zasladi s tim, da finišira. Ne bi li još nešto pokrivio? Nećeš, ovaj mala kabina zbog. Vid magljuštine. Nije, pa je prilična maglica. Danas je petak. Znači ovo je nastavak videa od jučer, nije ovo isti dan. Čekam Darka i Dalibora, 2D i ja, 3D, Damir, DDD, mi smo DDD napravili, DDD. E, to smo napravili fino, sve čisto oprano. Ovaj dio još nisam sve posložio, nismo poparkirali sve do kraja, pa ćemo napraviti jednu sliku, bude bila iz zraka ovako, evo to sve fino, vidite kako je to. Kako smo to u crtu fino, ha? Tri mušketira, sad samo da dođu još da popunimo. I to je to. I to kad popunimo, onda je godišnji odmor. Do 7. 8. 1. kako ko. To je uglavnom to. Sad čekamo još Darišu i Dalibora. Ekipa je snova, fali nam još jedan momak, njega morate upoznat. On još nije glumio u videima, ali bude. E, to je u plan da ovih praznika da se sastanemo pa da napravimo malo koju ludu snimku. I za sami kraj da vidimo kako izgleda. Izgleda ružno vrijeme. Baš onako fino kraj peći se stisnut što sam rekao. Uglavnom evo ovako ljudi, znači su vani. Lockdown je znači u biti od između 8 i 6 i 5 ujutro nema izlazaka. Ako nije znači nešto baš da neki stvarno opravdani razlog. A onda od 5 ujutro do 8 na večer, znači slobodno je sve. Ono što smije raditi radi, ono što ne smije raditi ne radi. Znači kad izađeš van, ako nečeg nema ili ne radi, znači da nema ili ne radi. Ako ima i radi, znači da ima i da radi, jel tako? Normalno, to je ta filozofija cijela. I ovoga, šta ja znam, ja sam na godišnjem, evo od ovog trena napravljeno sve što je trebalo biti, lijepo smo sredili ovdje sve što je trebalo, složili. Darko i Dalibor su bili vrijedni zajedno sa mnom, dobrovoljno su se retroaktivno bili javili. Ko ima zdravlje, rekao ima, je rekao Darko i Dalibor se rekli da mogu. Rekao, vi ste se dobrovoljni, vas dvojica javili i to je to. I to sam fino odradio. I fino, šta ja znam, nije bilo teško, jer ništa, upališ kamion, odeš upravo ono i čekaš, jer je velika gužva. Bila sad svi završavaju ovaj tjedan, puno špedicija kamiona, tih svašta se to ne, čim se dajler zatvori, to imaš koliko hoćeš kamiona, kolektivni su godišnji, ali treba to sve. Ovoga, onda si parkira da si to svi hoće prati, a tu ima ta jedna praona gdje svi idu i to je to. I onda ti bude gužva i onda smo tamo po 3 sata znali čekat. Oni su sad na ovoj zadnji čekali 5 sati da dođu na red, eto što da vam kažem. Znači ugrijanje i to je to, čekaš i satnica ide. To je najbitnije, jel? I sve se lijepo opremilo, spremilo, čisto, spremno za rad i to je to. Nema filozofije dalje. Idemo, čekamo Božić sad i godinu novu.
Godina je prošla, a na srcu leži ista želja. Ne mislim na tebe, ne želim te čak ni kao prijatelja. Mojom ulicom ne prolaziš, ali mi u snove dolaziš. Meni dušo duguješ još to.